Kreće, imamo 2 minuta i 10 sekundi. A već je dobri 5 minuta. Pa 5 minuta je već na... Padne mobilni u Dunav. Izgleda na Dunavu. Je tu, blizu? O, ali ga vuče. Spremi se, dobit ćeš i ti ovo malo. Aha, neka. Da okrenem čamace, nešto, divani. Malo da odemo ovako. Opa. Za svaki slučaj da nije blizu baš motora. Evo ga, opet idemo. Ja ne znam da ide pobjegao, stiću u sunce. Najslabiji štab je došao. Evo ga kamp, auto, znaš gdje smo se parkirali. Autiću, eno ga auto, jeste. Da ne odemo tajno di je. Da. To je već jedno. Pol kilometra i više nas. Već nosi. Opa. Ide po čamac da okrećem. Da, ne treba. Nije strašno, još ništa. Opušta. Znači, ne možemo mu ništa, mora prvo mehur da ispusti. Tek onda je prva runda naša. Pauziram. Evo ga, vidi ga. Da. Eno ga i tamo mehur. Znači, sad smo prvu rundu dobili. Drugi mehur kad ispusti onda... A to traje. Evo ga. Opa, bato. Aha, ovo glavonje, da. Uvaćen je u kadar. Ali nije ovo bio, ono je bio prvi mehur još. Ostaci prvog mehura. A nije još drugi. Vidiš sline? Da. Repom udara da... Strunu da, sradi. Evo ga. Aha, opa, bato. Da. Hoćeš ti da ga vadiš ili ja? Daj mi jedan bolje štap, da snimi. Ako budeš mogao, znači uhvati ga, tako. Čekaj, da se... Motoj. Ne veze, doći će on gore, dobro. Evo ga. Držiš ti samo. Sam ga privlačim bliže. Onda ja stavim ruku u usta, jebi. Opet u dubinu vuče. Opa, bato. Sad je baš. Dobro. Motoj. Češ snimat? Motoj. Ajde. Da smolim ja ovu dasku. Sad ne predaj, odmah. Jel opet? Ne, pičku mater. Naše zebancije ćeš... Dobro. Nema veze. Kamp. Na lepom plavom Dunavu. Da. Evo ga. Evo ga mehuri. Sad već trebao bi da je posustao. Možeš ga ćapat? Probat ću.
On je u kadru uhvaćen. Sad ako Da. mi pobegne... Drži. Dobro. Ajpem ti obode. Neće vamo. Dobro, kupanje. A moram malo da te overi. Ovu, sad ga zakuca da. Nije tu, jel? Da ustaje. Jel je? Nije. A ne mogu da mu zatvorio usta, nisam mogu mu staviti ruku. Kad on mene stisne, onda ja... Zubima on mene stisne. Opet, evo ga. Aha. Probam bar bliže čamcu. Da se ne pokidao. Čim osjeti, a treba ga motat mama. Evo ga sad opet zateže. Dobro. Kako sad da ga, ne može i... Uvatio lijepu ulicu. Pa, nije baš, ali ajde. Nego vam bliže. Čim se okrene. Smotam. To, Miško! Znaš je... I leću tebe. Za malo. Evo, jedan kadar. Bravo, svaka čast majstore. Evo je vredilo. Snimka. Od nekoliko minuta, svaka čast. Evo udarci od strune, kako je. Aha, šamar. Da. Kako je teo da se oslobodi. Wow. E pa sad poljubi ga pa ga pusti. Pa ne znam. Evo ga. Još jedan kes, ako eto. Dobro.